Na bukvalno nemaš profilno. Bože, sačuvaj, vama se lepa hvala. Glupa si full. Ne. Ne dajem snap. Kad gledam live od cura, šminkaju se sat, a tebi za sve treba sat. Pa dobro, ja iskreno volim da odužim to. Ja volim da se šminkam po 3 sata. Ali prosto, kad nemam vremena, onda za 15-20 minuta moram da se našminkam. 7. put mi izlazi na prvi page u sat vremena. Lepo ti stoji proteza, hvala, i meni se baš sviđa kako mi stoji, iskreno. Ćao, ćao. Imaš slatko uste. Ja bukvalno nemam usta. Ja kao ne znam o čemu vi pričate kad ih kao overlinujem. Bukvalno si prava. Pa hvala. Koji izgovor je 2003. Onda izgleda kao da imam stvarno super usta. Trenutno. Gde? Gde su nestala? Jel imaš dečka? Imam 3 momka. Prava, pa si hvala. Kako ste svi slatki? Lepi lugo i masa. Taj lik je meni toliko jeziv da ja vama ne mogu da opišem. Ali kao ne može se opisati rečima koliko on meni jeziv i ljigav. Kad kažem da se vidim u 8, ne mislim tada da izađem, nego onda da se spremam. Ja ne kasnim često. Koji je ukus? Peach Ice. Još koliko snimaš? Pa evo sad ću za minut, dva da ugasim. Da li pušiš vape? Da. Kakvi? Nama je baš super i pravo. Zašto ti je veliko trebalo da... Šta? Bukvalno stijem već sat vremena. Reklamiraj pafove. Pa poslao mi je Kristal da ih... Pričaš ko ona? Ko je to? Jel pališ u 6 da znam? U paliću oko 6. Jel si se farba? Pa da, nije meni ovo prirodna boja kose. Izgledaš mnogo mlađe. Jel si išla na more? Jesam. Lepa si. Hvala. Mnogo ste svi slatki, mnogo ste fini danas. Kako ko, ali dobri ste. Može i oko 11. Koliko imaš godina? 20. Odakle si, iz Beograda? Hvala, mnogo ste fini. Šta treniraš? Idem u teretanu, ne treniram nikakav sport. Prelepa si bio. A, kako ste svi slatki, hvala. Koji je ukus? Peach Ice. Mnogo mi je čudno da ovoliko vas je tako fino. 8 je, ali ne ide. Hvala za gift, Andrija, hvala. 8 je, ali ne ide u teretanu, pod... Ne, mora da ide u teretanu. Taj neki story time nisi dugo. Futbal tajno. Evo, ovo je futbal. Ne! Joj, sad moram da bacim ovu gumicu. Neko je napisao za ananas da je to pukus. Jeste, a mene baš brzo smori. Mislim, bude mi čudno posle nekog vremena. 10, ali istetoviram 10. Nemam problem sa tetovažama, čak i ja hoću se istetoviram. Koji si godiš 2003? Koji si osnovno išla? Karađorđe. 2003. iz Beograda. Majmunče, vrtu. Gde si išla na moru u Grčku? Koji ukus preporučuješ? Preporučujem da ne pušite ovo, ali... pa mango, jabuka, šta znam. 10, jel ima bradu ogromno, ja to ne volim. Koji srednju završila? 12. gimnaziju. Prelepe su, mnogo slatka, hvala. Znaš nekog iz 6. Ne, možda i znam. Ne, mislim da ne. Jagoda, to mi je previše slatko. Jesi još u Novom Pazaru? Ne. Mango, fuj, mango je najlepši ukus. Lepa si, hvala. 10, čekaj, 10, jel puši travu svaki dan? Ni to mi se ne dopada. 10, jel pije pivo? Pa, ako nije alkoholičar, neka pije šta hoće. Šta obožavaš da jedeš? Sushi. Jel bi bila sa Simijem? Ne. 10, jel pije puno piva? Ne, nije mi to privlačno. Jel prihvataš na Instagramu? Pa, zavisi. Onako, are you Russian? No.